Prvo što ću raditi, iseći ću glavicu crnog luka. Iseckala sam crni luk i zatim ću iseckati 3 čena belog luka. Isekla sam crni i beli luk i zatim ću istopiti 50 grama putera. Na istopljenom puteru propržit ću crni luk. Dodajem i seckani beli luk i sve ću zajedno propržiti. Dodat ću 500 grama pileće džigerice bez srca. I sve ćemo to propržiti. Džigericu pržimo na nižoj temperaturi jer hoćemo da ostane mekana, a ne prepečena. Dodat ću 1 list lovora, prstohvat majčine dušice, sol i 1 kašičicu i bibera po ukusu. I sve ću ovo promešati i nastaviti da pržim na nižoj temperaturi. Džigericu sam propržila i izvadit ću lovorov list. I zatim ću džigericu preručiti u činiju. Zatim ću u jednoj džezvi istopiti 100 grama putera. Dodat ću istopljen puter u džigericu i sve ću to izmiksati sa štapnim mikserom. I evo pogledajte kako izgleda naša jetrena pašteta i sada ću je sipati u jednu staklenu teglu. I ovako dobijenu paštetu zatvorit ću i čuvati u frižideru i pravite količinu koju ćete utrošiti za nekoliko dana. To je 3 do 4 dana. I sad ćemo namazati da vidimo kakva je tekstura naše paštete. Fantastično! I evo videli ste kako je veoma lako da se napravi ova jetrena pašteta, bez aditiva, bez hemije, bez pojačivača ukusa. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite komentar. Prijatno! Prvo što ću raditi, skuvat ću 3 pileća bataka sa karabatakom i 2 pileća filea. U šerpu dodajem glavicu crnog luka, 3 lista lovora i malo bibera u zrnu. Sipat ću vodu da prekrijem meso. Poklopit ću i staviti šerpu na šporet. Uključujem šporet i kuvat ću do gotovosti. I evo meso se skuvalo, izvadit ću ga na tanjir da se ohladi. Dok se meso hladi, procedit ću pileći buljon. Buljon će nam trebati za kasnije, meso se ohladilo i sada ću ga iseckati.
Usitnila sam belo meso. Sada ću batak odvojiti kožu, ona nam ne treba. I odvojit ću meso od koske. Samo usitnite ovako rukama. I ovako iseckano meso prebacujem u činiju. Usitnit ću 3 čena belog luka. Dodat ću kašičicu soli i bibera po ukusu. Bujona sam odvojila 350 ml i u njega sipam 20 g želatina. I to ćemo promešati. Zatim ću dodati pola količine bujona i meso ću usitniti štapnim mikserom. I dodat ću ostatak bujona. I nastavljamo da usitnimo meso. Dodat ću 1 supenu kašiku soka od cvekle i nastaviti da mutimo. Usitnila sam meso i pogledajte sada kako smesa izgleda. A ovde sam pripremila 1 plastičnu flašu, odsekla sam joj vrh i napunit ću je sa smesom. I evo, napunila sam flašu sa smesom. Malo ovako lupnite od 100 da se sve lepo slegne. Prekriću flašu sa folijom. I nosimo u frižider da odstoji preko noći. I evo, naša salama je odstojala preko noći u frižideru. Skinut ću foliju i izvadit ću salamu iz flaše. Koristit ću makaze da isečem flašu. Pa ćemo polako da odvojimo plastiku. Evo, izvadila sam salamu i sada ćemo iseći da vidimo kako je ona ispala. I evo, vidite kako salama fantastično izgleda. Ima prelepu teksturu i odličan je ukus. Nadam se da će vam se dopasti. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite komentar. Prijatno! Kupila sam 3 kg svinjskih butkica koje sam dobro oprala i stavit ću ih u šerpu. Prelit ću butkice sa hladnom vodom. I ostavit ću butkice da odstoje ovako sat vremena u hladnoj vodi. I nakon sat vremena stajanja prosut ću ovu vodu i nalit ću čistu hladnu vodu. Sada ću dodati začine. Dodat ću 1 veću glavicu crnog luka. Dodat ću 1 supenu kašiku bibera u zrnu, 2 supene kašike soli i dodat ću 4 lovorova lista. Šerpu stavljam na šporet, poklopit ću šerpu, uključujem šporet i od momenta kada voda proključa, kuvaću dok meso ne krene da se odvaja od kostiju. To je negde oko 3 sata kuvanja. I evo, posle 3 sata butkice su kuvane
I sada ću ih izvaditi na tanjir da se hlade. Meso se ohladilo i sada ću ga odvojiti od koske. I ovako ćemo ga usitniti. I evo, meso sam odvojila od kostiju i sada ću ga ovako usitniti i stavljati u činiju. Kožu koja je ostala od kolenice takođe usitnite. Usitnila sam meso i kožuru i sada ću dodati 1 glavicu belog luka, a vi dodajte po ukusu. Dodat ću soli, so dodajte po ukusu, ja ću pola kašičice. Bibera isto po ukusu, ja ću dodati pola kašičice. I iseckat ću 3 kisela krastavca sitno. Dodajem seckani kiseli krastavac. Dodat ću i 4 male kutlače buljona gde smo kuvali butkice. Buljon nemojte bacati, možete ga zalediti u kalupe za led i koristiti za razna jela. I sad ću sve lepo promešati. Sve sam ovo lepo promešala i sada mi treba jedan kalup. Sad mi treba folija koju sam presavila nekoliko puta da bude deblja. I stavit ćemo ovako u kalup. Pa ću meso preručiti u kalup. Zatvorit ću sa folijom i ovako lepo pritisnete. I ovako pripremljeno odnosim u frižider da odstoji preko noći. I evo, naša kobasica je ostojala preko noći u frižideru i sad ćemo izvaditi iz kalupa. I evo, pogledajte kako izgleda naša salama. Prelepog je ukusa i videli ste kako se jednostavno pravi. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite komentar. Prijatno!